Ljudi moji, vidite kako sam se učutio. Čutio sam se. Da. I zato nisam mogao da budem, nisam morao da pravim klipove. I sad se pitam, meni su se ovdje odradite vlast. Odradite što imam. Treba će. Manje te boli glava, jel? Hvala ti kako mi otišli, jel? Pa da, zato mi se dao sam gledam ako se ne budem, sam te jako budala. A kako se ovako otišlo? Bolje? Vidiš, treba da idem da vidim kako. Pa nisam, da ćemo upotiti nešto. Pa nisam, da. Ljudi moji, i kao što znate, nisam zato postavljao klipove, ali verovatno ću izbaciti malo više klipova dnevno da nadoknadim to vreme. Valjda ćete mi tako oprostiti. Molim vas oprostite mi, molim vas oprostite mi, molim vas oprostite. Sad se pitate zašto ja ovo radim. Ne znam ni ja sam. Viš me svi pitaju, ali ne budeš gola. Jer ako si ozbiljniš pitaju kako je, šta ješ, nije gore. Da, svi, ja ne znam, znači ti kako pričaš što te glava boli ili šta? A da? A čekaj, doktor ti znači samo rekao da imaš čir, da je nešto više on bi video, da? Mora da se vidi kroz to i ultrazvuk i to sve, da. Znači sad samo da se ti povratiš zato što te glava boli, da si Moramo igrati. slaba. Ajde da igramo neku drugu mapu. Ajde da igramo neku drugu mapu. Ajde da igramo neku drugu mapu. Pričam. I kako se zove? No, Ugradimo. zato što snimam.
Kako se rekao ćemo, ajde nešto nam zapne. Sutra će ti sigurno već biti bolje. Zatvorio sam oči. Samo, znate, ne, važe. Jedi, mama. Ladno mi je zapela ova mala crkva. Moraš da jedi, to se radi. Umri, travo, umri! Trava! Ajde, jedi pa ćemo se ljudi ovdje pojeti. Umri! Trava! Trava! Umri! Kad ležite spavati, da kad mogu da te zovem? Ajde, najedi. Motherfucker! Ko mi to napada? Umri, Mališa! Umri, Mališa! Brzo izdvaju porodicu! Umri! Može budale. Ne, sve puhneš. Igrat ćemo drugu, po koji put već drugu mapu. Kako vidite, nadrao sam ovo Hunger Games, što mi se sviđa. I malo će biti duži klipovi, na primjer, što ovaj. Zašto smo uzeli ovu mapu? Zašto, Bože? Znači ovo je posljednja mapa. Sad ovu ne odaberem. Hajde igramo game drugu. Ili mini. Daj nešto dobro, daj nešto dobro, daj nešto dobro, daj nešto dobro. Tačno sam se ovdje, ništa. Ako ti je lakše, noći ja da saobratim. Da se recimaš ti. A? Mam, šta je dobro me mrzim? Aj, onda sad ću ja da krenem. Imam jedno parče mesa. Ajde, ajde. To je moj život. I treba da živimo ovako. Parče mesa. Pa tako da živim. Umre ćeš, Libar, umre! Ne kući. Ljudi, vidimo sljedeći. To je bio Sonic, vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!